Danas vam prikazujem brend koji je poznat i van granica naše zemlje, a koji dolazi iz Indije, iza koga stoji dosta ulaganja i truda porodice Bokić. Dobrodošli u Honey Be Good. Kako ja kažem, medna soba. Da li se slažete sa mnom? Apsolutno. Proći ćemo kroz mednu sobu, stvarno nešto neverovatno. I zbog čega je ona bitna za same potrošače vaše? Pa bitna je zato što ja kažem svim ljudima koji god žele dođite, uverite se na licu mesta u autentičnost naše proizvodnje. Ovde se nalaze znači rezerve meda, odnosno tu su sve kante, to je magacinski deo i ovo je izložbeni, odnosno degustacioni deo naše medne sobe. Zbog čega se med čuva u kantama i zbog čega je to bitno? Dakle, koliko ove kante imaju kilograma? Kante su veličine negde 30 litara zapremine, a to je nekači težinski negde oko 44-45 kilograma. Kante su plastične, ali su od prehrambene plastike, namenjene znači, za pakovanje prehrambenih proizvoda. One su, kao što vidite, znači, nisu propusne za zrake i uopšte naša prostorija je tako osvetljena da je minimalno svetlosti zastupljeno u njoj. Svetlosti, kao što znate, ta koja razgrađuje sve. Mi se trudimo znači, da maksimalno zadržimo kvalitet onoga što proizvedemo. I želite upravo probati? To je ovo šumski med, je li tako? To je šumski med. Ja ću zahvatiti i probati. Malo dublje, on je težak, gust je. Ja ću samo malo, gust je, pretežak je i ova kašika uvek sa drvenom kašikom. Hoćete ja umjesto vas malo? Evo, izvolite. Pa ovo je jedna tegla. Jedna tegla, vidimo tu nit. Beskrajna nit, možete da idete 3 metra u visinu. Da pokažemo ljudima, ovo je stvarno nešto neverovatno. Šuma nije bila ove godine, ali da li je ovo prošlogodišnje? Nije, to je šumski med iz 2014. godine. Iz 2014. Retko se dobija, to je pravi šumski med ili medljika sa vrbe i jasa. Videli smo kako izgleda vaša medena soba, ali kako je to sve krenulo i odakle ideja za uopšte bavljenje ovim poslom? Davno je krenulo, znači još uslovno rečeno mojom ženitbom, svojom suprugom. Njen otac se bavio pčelarstvom i ja sam dugi niz godina bio samo čista fizička radna snaga, znači da pomognem oko prenošenja košnica i eventualno oko vrce. To je bilo sve. Sve tamo negde do sredine 90. godina, kada sam ja preuzeo taj pčelinjak. Kasnije, početkom 2000. godina, sam ga nadgradio sa većim brojem košnica, pa je sledio onda jedan kamion, pa drugi kamion, tako da smo danas stigli na nekih 170 košnica i ćerke su mi se priključile i one imaju neki 40 košnica svojih. Da li je bitna ta ljubav prema pčelama? Izuzetno bitna. Ja u sve što sam radio u životu, radio sam iz ljubavi. Maksimalno ljubavi. I onda nema greške. Moraju da dođu rezultati. Imamo dosta ovakvih proizvoda na tržištu. Po čemu se vaš med i vaši proizvodi razlikuju od drugih na tržištu? Pa već sam rekao u samom startu, znači već u samoj proizvodnji znači, se razlikuje po tome što znači, biramo izuzetno ekološke predele. To je prva stvar. Druga stvar, znači med kad se izvrca. Kako ja radim? Med kad izvrcam, donesem ga, pakujem ga u tegle. Ono što nije spakovano trenutno u tegle, kasnije se nekada po potrebi vadi,
pakuje u tegle, sve se radi ručno. Nema nikakve automatizacije, nema termičke obrade. Znači, neki dobar deo medova kristališe, to im je prirodno svojstvo. Da bi neko njega izvadio iz kante, najčešće se dešava da ga zagreje i tek onda takvog zagrejanog, odnosno tečnog, sipa u tegle. Ja to ne radim. Ja radim, znači, života, nekih loših životnih navika, pružimo čoveku zaista nešto prirodno, neprerađeno, što će činiti istinsku blagodet za njegov organizam. Da kažem, i sama sam bila deo tog brzog života, obzirom da sam ekonomista po struci, radići, da kažem, u prvoj jednoj, zatim drugoj velikoj kompaniji, na dobrim i plaćenim pozicijama, nekako rešavam da se okrenem ipak svom porodičnom poslu, da se vratim nekoj tradiciji, korenima i na kraju krajeva onim što ovu zemlju hrani. Poljoprivredi. Znam da sada možda nije tema, ali da kažem, ovo je ujedno i podstrek mladim ljudima koji žele da se bave poljoprivredom, sjajna stvar. Naš brend, da kažem, Honey Be Good, koncipira se dakle, na jednom životnom konceptu koji podrazumuje apsolutno izbacivanje konzumnog šećera iz upotrebe i svakodnevne upotrebe čoveka. Da li je to moguće uopšte i kako ljudi reaguju na to? Pa reaguju sjajno. Prvo mi, da kažem, još jednom ću spomenuti, koncept se zasniva na direktnoj komunikaciji sa našim potrošačima. Mi jako puno komuniciramo putem izložbi, putem sajmova na koje nas, da kažem, na kojima smo sve prisutni, često nas zovu. Da kažem, to su različiti sajmovi etnohrane i pića, preko turističkih sajmova do naravno tradicionalnih međunarodnih izložba pčelinih proizvoda, odnosno pčelarstva. Sam brend, vrlo autentičan, kao što vidite, nije nastao baš slučajno. Sve naša porodična priča, vrlo autentična, u smislu, volimo porodične motore. Ja i sestra vozimo motor. Prvobitna neka zamisao, odnosno, da kažem, prve te neke isporuke koje smo radile, bile su upravo na motoru. I zadržale su se, naravno, do dana današnjeg. Tako da to nije nastalo slučajno, ali zapravo nije nastalo kao neka ideja da se prvobitno mi nešto izdvojimo od drugih, nego je to neka naša priča. Takođe, sami medovi svaki ima svoj naziv. Mi smo ih lično osmišljavali. Da kažem, možda je sve počelo od ovog meda, med od uljane repice. Onako zvuči kao uljana repica, često su nas ljudi pitali šta je to, je li to neka mešavina, beli med. Nazivom White Diamond smo želeli da dočaramo svu punoću ukusa, svu raznolikost paše sa koji dolaze, svu lepotu, da kažem,
koju vidite i pre nego što ga probate. Zbog čega ste želeli da sve bude na engleskom? Da li upravo ono što ja uvek kažem u emisiji, da sačuvamo tradiciju, da čuvamo stare brendove, ali i da stvaramo nove? Prvobitno, to nije bila zamisao. Ovo su proizvodi namenjeni našem tržištu, ali su pre svega namenjeni savremenom čoveku. Mi smo danas, korisnici smo interneta, konzumenti smo inostranih televizija, inostranih emisija, dokumentaraca i tako dalje, koji možda na mnogo interesantniji i bolji način obrađuju teme zdravog života nego možda naše televizije, naši, da kažem, stručnjaci, poznavaoci. Kada smo skupljali građu, kako za naš sajt, tako i za neke savete, preporuke koje mi inače u komunikaciji sa našim potrošačima dajemo, gro literature, pre svega naučno utemeljene i medicinski potkovane, je upravo na engleskom jeziku iz inostranih govornih područja. Tako se spontano, znači kada smo davali imena, spontano se to prosto nametnulo. Imena su bajkovita i, da kažem, zaista su potpuno su subjektivna. Na primjer, Miss Sunshine, ja kada probam suncokretov med, mene to asocira na neku veselu devojku koja okupa na suncem i skače po nekoj livadi. Znači, kao gospođicu sunčani zrak. Ali prvi naziv, kao što rekla sestra, upravo je bio za White Diamond. To je inače inicijalno bio najprodavaniji med među našim prijateljima. Mi smo medove kao i svi poklanjali, nosili na poklon i tako dalje. I želi smo da poklonimo našim prijateljima nešto što nisu probali. I oni su pitali, pa kako beli? I onako ja kažem, ma, to je naš beli dijamant, to nam je najbolji. To je inače i moj omiljeni med. Ja najviše volim ovu vrstu meda. I nekako bilo je rogobatno beli dijamant i onda je došao kao prosto, lirično je zvučalo. Osim, da kažem, šest vrsta meda koje smo nabrojali, kao nadgradnju svega toga i kao neki odgovor, da kažem, na savremen način života, smo napravili naše mešavine. U ponudi imamo pet različitih vrsta mešavina. Nekako smo gledali, opet kažem, dosta komuniciramo sa našim potrošačima. Šta bi njima bilo zgodno? Da pojedu nešto zdravo, slatko, da im bude zgodno za torbu. Na taj, da kažem, kao tako nastalo je naš organski kakao. Kad kažemo organski kakao i obično imamo sad na tržištu dosta tih mešavina, uvek se ljudi baziraju na to da je to zamena za krem. Upravo ne, vi ste doneli ovu kolekciju da bude kao prevencija za neke bolesti. Apsolutno. Da kažem, to nije čista zamena za slatkiš, mada može da bude, već ima, da kažem, svoja izuzetna lekovita svojstva. O tome će naravno reći malo više moja sestra koja je inače doktor, tako da, eto. Mi kada smo pravili mešavine, kada smo došli na ideju uopšte da proizvedemo mešavine, nismo se vodili time da to bude med sa ukusima, već da to bude lekoviti med, a koji će imati prijemčiv ukus. Ja moram da kažem da je to segment naše proizvodnje koji je nastao za neverne tome. Znači za one koji kažu, ali ja ne mogu da jedem med svaki dan, meni tegla traje godinu dana, a verujte mi da ima takvih. I zaista, znači svaka od naših mešavina je pre svega lek ili preventivno deluje na određena oboljenja, a na kraju dana je i super poslastica koja je vrlo komforna i lako je možete poneti sa sobom. Imamo i kreme koje su pune hemije, a znamo da se vi bazirate isključivo na prirodnim proizvodima. Kako ste to izveli? Dakle, bilo je teško, pretpostavljam. Vrlo teško. Prva, da kažem, naš prvi proizvod je obilovao elementima iz košnice. Znači, to je naš melem za suvoštićene delove kože. To je nešto što je tata koristio kad je na pčelinjaku da zaštiti ruke, pa i posle, naravno, tog teškog fizičkog rada, onako da na neki način očuva svoju kožu. Melem obiluje isključivo proizvodima iz košnice. Tu je pčelinji vosak, tu je matična mleč, propolis, med i esencijalnim biljnim uljima. Ono je bilo najlakše da napravimo i ovo je, da kažem, nastalo prilično spontano, bez neke tendencije da uopšte i ide dalje u prodaju. Ali se nama pokazalo ovako u kući vrlo blagotvornim, ne samo za oštećenja, znači na koži fizička, već i recimo oštećenja od
UV zraka, od hemijskih iritanasa, deluje vrlo smirujuće na kožu i prosto se pokazalo fantastično. Kada smo pustili u prodaju ovaj proizvod, da kažem, osokoljeni njegovim uspehom, smo rešili da svoj asortiman proširimo i da na neki način zaokružimo tu celinu nege našeg tijela spolja. Znači, s jedne strane preporučujemo negu iznutra, jer samo zdrav organizam je i lep organizam i samo, da kažem, zdrava žena i lepa žena. A onda smo, onda smo tu priču upotpunili iz polja i naš sljedeći proizvod, a mislim mogu da kažem koji je i bestseller, je naš Rich Royal Jelly Face and Body Butter ili, kratko rečeno, hranljivi hidrantni buter za lice i telo na bazi matičnog mleča. Naša cijela kozmetička linija se temelji na matičnom mleču kao aktivnom sastojku. Matični mleč, to je malo manje poznato kod nas, ali se u svetu vrlo eksploatiše i vrlo koristi, je vrlo luksuzan i prestižan anti-age sastojak. Ono što ne možeš da pojedeš, nemoj stavljati ni na svoju kožu. Upravo tako, upravo tako. Mi ovo zovemo na neki način nekom smart kozmetikom, jer smo na pametan način kombinovali neke naše sirovine, koje su zaista vredne i prestižne, sa jako kvalitetnim sirovinama, pre svega esencijalnim biljnim uljima, koje nam je naravno farmacija obezbedila i kao kruna, da kažem, naše proizvodnje, nastala je naša anti-age linija za lice. Ja moram da kažem da je bilo puno zahteva naših dama kada će biti i da kažem, pre par mjeseci je ovaj proizvod konačno ugledao svjetlost dana. Pitala sam koliko je tebi pomoglo u brendu tvoje zanimanje, a koliko je pomoglo da kupci, tačnije da potrošači, veruju u to što prodajete. Dakle, kada ti staneš iza kozmetike, jako je važno da si pre svega školovana i da si edukovana na taj način. Mislim da im to donekle uliva sigurnost, kako da ne. Mislim, to neko formalno obrazovanje je nešto što je još uvek bitno u današnje vreme, ali ipak način na koji nešto radiš, kako izgledaš, ti treba i svojim primjerom da stojiš iza toga. A ja zaista stojim. Znači, i konzumiranjem i na neki način mojim načinom života, to je nešto što ne može nikako formalno obrazovanje da donese, ali je formalno obrazovanje zaista ono što da neki opet taj završni peč. Gde se sada nalaze pčela? Trenutno sada se nalaze, to je ujedno posljednja paša za novu sezonu. Pored reke Tise, to su Vrbove šume, odnosno takozvana Medljika. Lagano završavamo sezonu, ali pre toga da posetimo pčelinjak. To je i naša posljednja destinacija u ovoj emisiji. Došli smo iz Inđije da posjetimo vaše pčele. To je opet dokaz o vašem kvalitetu. Gde se trenutno nalazimo? Nalazimo se na livadi. Daleko od ljudi, daleko od puteva, u bezmalo netaknutoj prirodi. Ovo je potez između Novog i Starog Bečeja. Iza nas je reka Tisa, ispred nas moje pčele. Naravno, da li ćemo ih sada posjetiti? Kako da ne, izvolite. Koliko je bitno da pčele osjete tu ljubav koju im vi darujete? Pa izuzetno je bitno. Kažu, životinja ne raspoznaje, ne razume. Ona ima šesto čulo, znači ona je ta koja ne ume da komunicira sa nama na naš jezik, ali ona na specifičan, svojstven način pokazuje i uzvraća ljubavlju kojoj čovjek pokloni. Evo, koliko sad imate košnica? Na ovom kamionu je 60 košnica. Na ovom drugom kamionu pored je trenutno 90, odnosno ima kapacitet za 115 košnica. Tu je li tako ova košnica broj 11, ona nas čeka. Da? Ujedno verovatno i nečiji omiljen broj, srećan broj. Koliko tu imamo pčela? I kako gledamo? Gde se nalazi matica, gde se nalaze pčele? Ovako, s tim da je ovo kraj godine, pčele su pretežno u ovom donjem delu. Uh-huh.
To je takozvano plodište, gornji deo je medište. Između se nalazi Hanemanova rešetka. Tako da ne dozvoli da matici da pređe na gornje ramove. Koliko je bitno da ljudi vide pčele i da ljudi vide vaše košnice, da li im to uliva poverenje u vaš proizvod? Pa ja se nadam da uliva, pogotovo kad vide da, pogledajte ovde, ovde nema mesta hranilici. Ovo je takozvana AŽ košnica, AŽ ili AŽ košnica. Klasična AŽ košnica poseduje ovde u ovom donjem delu, znači tu gde je plodište, posebnu hranilicu, tu je jedan magacin, rezervoar, dublji, plići i tako dalje, u koji da prihranjujem pčele šećernim sirupom, ja bih sipao šećerni sirup. Međutim, ja nemam bukvalno gde da uspem taj sirup. Zbog čega koriste sirup? Tačnije, kako mi da znamo, da prepoznamo taj med koji je, koji su ljudi prihranili, tačnije prihranili pčele i iskoristili sirup? Sirup. Pa da vam kažem, jako teško čovek ovako sa svojim čulima i ne može da prepozna taj med, da kažem, koji je nastao od šećernog sirupa. Jedino nekim hemijskim analizima, strogim hemijskim analizama bi moglo da se dokaže zbog nekog manjka polena i tako dalje. Da li to možemo nazvati pravim medom? Ja smatram da ne, nikako. Nekim surogatom meda u redu. I čak i ako je bio u telu pčele izbačen i tako dalje, ajde, ali je surogat med, to nije med. To nije iz prirode došlo. Nego ipak u međuvremenu, i taj šećer je iz prirode, ali ga je u međuvremenu čovjek obradio, lišio koje čega, kroz taj tehnološki postupak dobijanja šećera, tako da, ne znam šta vam kažem, ja mislim da nije. Opet smo se uverili koliko se rad, trud i marljivost uvek isplati. Ja to uvek kažem.